ja idem da vidim sve što treba da vidim i da čujem sve što treba da čujem, da bismo mogli da pravimo bolje odnose. Ja verujem u nameru Kolinde Grabar-Kitarović, kao što sam siguran da nikakvih bezbednostnih problema neće biti, niti bilo što slično. Da li će biti trikova raznih sa čudnim pitanjima, sa tim da dovedu dvojicu ili trojicu koje će na neko mesto da mi kažu nešto uvredljivo ili da optuže Srbiju za nešto, ne sumnjam, pa šta. Svejedno, to je jedan dugačak proces u kojem ćemo mi morati da razumemo da jedni bez drugih u budućnosti ne možemo i da ćemo morati zajedno.